autorskim emisijama novinar ne može da ne bude ličan, a ja ne mogu ovom prilikom da vam ne kažem da imam neku dozu strahopoštovanja prema vama i svemu što ste napisali. I bit ću iskrena da sam iz tog straha izbjegavala susret sa vama, a evo na kraju sam se ipak osmelila da i ovaj razgovor obavim i snimimo emisiju. Ne znam kako vas oslobodim. Potrudit ću se da... Nisam. Niste tako strašni. Nisam tako goro, pardon. Sve što ste uradili, radili ste sa mnogo truda, uložili mnogo vremena, mnogo pripreme. Ne znam prosto od čega da krenem. Vi ste počeli sa dečjom poezijom. Pa i jesam i nisam počeo sa dečjom poezijom. U suštini negde u objavljivanjima je druga knjiga bila, knjiga pesama za decu, ali je ona tada skrenula možda veću pažnju. To je bio jedan period kad se posle Dušana Radovića dugo nije pojavilo novo ime. Posle Dušana Radovića i Lukića, naravno i Danojnića. Dakle, jedno 4-5 godina bio je nekakav vakuum. Na neki način i gasila se književnost za decu. Mlado pokoljenje je tada nestajalo i tada smo Šumović i ja objavili svoje prve knjige pesama za decu i onda se desilo sledeće. Da su one neizmenično iz nedelje u nedelju jedna drugu smenjivale na listi bestsellera. Ja sam imala sreću da sam rasla uz knjige vaših pesama za decu, s obzirom da ste počeli da ih objavljate u vreme kad sam ja počela da rastem. Dobro, vi ste kasnije počeli da pišete i neke druge stvari, ali ono što je meni ostalo upečatljivo čitajući vaše knjige, naravno nisam uspela sve, da budem iskrena, jer ste toliko mnogo napisali, a i videla sam malo prije za ove bibliografije koje ste mi pokazali. Vi ste čovjek nekog čudnog duha, da li je možda to zbog podneblja sa koga potičete? Kako vi to doživljavate? A šta znam, ja ne znam, ja to podneblje naravno volim, cenim, ono je negde u mom ukupnom duhovnom, pre svega mentalnom sklopu. Verovatno čak možda i u fizičkom, jer ja se pomalo klatim s brda na brdo kako se i hoda tamo. Hodam kako hodaju planinci na neki način, kažem, ima i toga. Verovatno da najveći deo toga što sam poneo iz kraja odakle sam, znači to je zapadna Srbija, to je u širem smislu užički region, može biti i rudnički jer negda je to bila jedna nahija. Naravno tu su i Valjevci odmah iza brda, tako da na neki način sam negde između, znači Valjeva, Užica, s ove strane Čačka i Milanovca. Znači to je negde najviše toga što sam poneo i što sam negde pokazao, to je u seriji Vukarašić. Jednostavno to je, ja sam tu seriju pisao istim jezikom koji je Vuk pisao, čak mislim da sam mislio na isti način i negde tu ima, ja sam napravio čak jednu knjigu, Čitanka Vukovog detinjstva, u kojoj otprilike manje više približno, iako su razlike bile vek odnosno vek i šta ja znam, 70 godina, valjda tu negde. Scenario za televizijsku seriju o Vuku Karadžiću pripremali ste vrlo dugo, čitavih 10 godina radili na prikupljanju građe, verovatno dosta putovali, došli u posjed mnogih retkih knjiga, što vam je pomoglo da naravno napišete i izgradite sve likove kojih je bilo čak oko 400 u samoj seriji. Ja sam seriju, kažem, ispisao, na neki način ispisao sam jezikom mog detinjstva, jezikom moga djeda, jezikom tog kraja, jer u vazdušnoj liniji od Tršića do Kosjerića idemo više od 20 km. Čak moja porodica Vitezovića je u istoj se obi doseljena 1739. ono je istoj Šakabentinoj se obi. Mi smo zaostali u Srbiji, nismo otišli preko, to je Karadžić, i na neki način, kažem, to je pomalo, ima nečeg unutra
bar što se tiče jezika i celog nekog nasleđa i autobiografskog. Ja bih volila da nam ovom prilikom malo pričate o tome kako ste radili na liku Vuka Karadžića. Pa ja sam iščitao sve, probao sam da iščitam sve, bar nadam se, možda i da sam iščitao sve što je moglo njemu, a posebno sam iščitao sve što je on naravno zapisao i ono što je izuzetno značajno, tražio sam ga u njegove prepisce. Onaj ko čita pažljivo prepisku može čak u dijalozima naći delove Vukovih rečenica koje su unutra ušle i s te strane. Drugo, ono što sam prvo raščistio, to je da ne napravim idealan lik. Jer mi po pravilu uvek uzmemo nekoga i onda od njega napravimo liku. Znači da Vuk mora biti, da bi bio toliko veliki, on mora imati i mane koje mora vladati, on mora imati i ljudske slabosti koje opet mora i zadovoljiti ili nadvladati i tako dalje. Dakle, sad u ovom trenutku je dovoljna distanca u odnosu na to kad ste radili seriju. Sad verovatno možete malo drugačijim očima da je pogledate nego onda kad ste je pravili, s obzirom da je 71. godine prikazano prvi put. Kako vama sad izgleda vaš Vuk? Pa šta ja znam, ja u međuvremenu on meni izgleda i mnogo šta je uticalo i ostalo. Serija je dobila najveću evropsku nagradu, ušla u Vadija, bojim se da je gledam sa povećanom temperaturom. Mislim da više poznajem Vukovo vreme nego vreme mojih savremenika, odnosno ljudi s kojima sedim, družim se, ponešto pročitam od njih i tako dalje, ali mislim da više poznajem Vukovo vreme nego li... Da, meni se čini da sigurno je u svom tom vremenu rada došlo makar do neke male identifikacije. A i zbog vaše sklonosti uopšte ka istoriji i ka značajnim ličnostima. Čovjek u sve što radi, u svaki lik, on unosi neku ljubav, unosi možda i nešto u sobstvenoj projekciji svaki lik ima deo njega. Jeste. Deo njega, pa verovatno, ili bar onako mog zamišljenje kako je ta izgledao, a čim je ono moje zamišljenje, onda je ono opet u odnosu na objektivnu sliku pomalo lično i sve redno. Pa ima, konačno, stigao mi i štap Vuko. Da, a i živite u ulici Vuka Karadžića. Pa ništa ne slučajno. Sve se pomalo steklo. Postoji još jedna ličnost naše istorije i kulture o kojoj pišete i pisat ćete, a to je Sveti Sava. O Svetom Savi tek mislim da napišem, odnosno da ispišem do kraja ono što sam započeo u neko davno vreme. Naime, ja sam 67. na 8. godinu Narodno pozorište tada raspisalo, bilo onaj konkurs za dramu. Nacionalnu dramu i ja sam htio napraviti dramu Svetom Savom. I čak napravio sam bio neku verziju te drame. Naravno i tada sam ja to počeo ozbiljno uz konsultacije, naravno sa profesorom Đorđem Trifunovićem. Ali sam shvatio da sam ja prezelen za tako veliku temu, da pojmim dubinu te odluke koju je treći princ Raškog dvora doneo odlazeći na Svetu Goru i odluke vraćajući se iz askeze u svoj narod da potraži Boga u njemu i radeći sve usput ja sam
ispisivao nekakve rečenice o Svetom Savi. Znači, kupovao njegov život, nabavljao knjige o njemu, iščitavao, putovao, probao da stanem na sva mesta na kojima je on stajao, ili da pretpostavim mesta na kojima je stajao pa da stanem tamo. Ali, i tu negde sad sam pri tome da sklapam seriju koja će imati 12 epizoda po dva dela, jer hoću malo apostolski napraviti dramaturgiju. Znači 24 epizode i Bože zdravlja i Bože pravde da se skinu sankcije, pa da kroz godinu dana počnem ili dve da skinemo tu seriju. Neko veče Zoran Gluščević je tu na, bilo je već na kolacu ovih mojih izabranih dela, izrekao jedan čudan esej o tome da, da bi se pojmio srednji vek, treba se premestiti u 19. vek, pa tek onda ga pojmiti srpski srednji vek. Ja sam to uradio, znači, faktički iz 19. vukovog, iz ovoga ili iz 19. vukovog veka, gledam na vek stvaranja srpske istorije, na vek za početka države, na vek početka pismenosti, početka književnosti, na jedan veliki vek koji će nas, nadam se, osvojiti i pokazati nam odakle smo. I u svemu što radite, u načinu kako pričate, a i onome što ste pisali, objavljivali u štampi, rekli ste na jednom mjestu da čovjek ne može da živi bez određene doze humora u odnosu prema događajima i prema ljudima. Vi ste to vrlo dobro i primenili pišući svoje aforizme, a i u, naravno, i u dečjoj poeziji, koja je na vrlo šaljiv način deci približila mnoge trenutke i događaje iz istorije. Kako vi uopšte sebe doživljavate kao pisca? Trudim se da volim, da volim ono što radim. Ja ne znam, evo, pošto govorili smo i u romanima, i u onome što mi je tema, svuda izbija jedna ljubav. Bez obzira da li ja se tome malo rugao. Iza toga stoji ipak neka ljubav. Čak i prema negativnim likovima ja ih volim. Nema kod mene tog obračuna da se vidi da pisac mrzi svoj lik. I mislim da to nije dobro kad pisac može pravda određeni lik, da proba da pronađe razloge postupka, bude protiv tih postupaka, ali mora da volite li. Ja se staram na neki način da u svemu što radim da uživam. Da pomalo uživam. Onako, ja recimo kad sednem za sto, ja nešto počnem da radim, ako to ne ide, ja radim drugo. Znači ono, ako nekad samo pišem aforizme. A što trenutno radite ovih dana? Pa trenutno ovih dana neke dve, tri stvari radim. Dve, tri stvari radim, čak mislim da sam zapisao i neke male stihove, neke epigrame i tako dalje, usput. Onda volim i to da uradim, onako malo. Ko čovjeka začini dan. Pišem neke aforizme, a u isti mah počinjem jednu dramu koja će biti, nadam se, jednu pozorišnu dramu. Ona je o Svetom Savi pozorišnju. Prošle godine objavljena su vaša izabrana dela u 10 knjiga. Tu su se našle pesme za decu, romani, aforizmi. Pa steklo se tako da. A do duše i u godinama sam kad treba podvući neku crtu i presavrati se malo, pa šta ostane dole ispod crte. Izbor je napravljen ovako da reprezentuje sve ono što sam do sad radio. Znači unutra je jedna knjiga te razvarušene poezije. To je Đačko doba, koja je malo sva onako, onda je unutra knjiga buntovne poezije,
to je Slobodni od slobode, knjiga uglavnom nastala 68. ali i kasnije neke pesme, pesnik u kabinetu i zbirke pesnik u kabinetu, znači napravljen je taj gdje sam ja buntovnik. Najzad ta knjiga nacionalnih pesama, pevani srpsko, znači to je to. U knjizi Izabrano detinjstvo su ušli izbori par najvrednije od onoga što sam stvorio za decu, znači nekih, koliko ima to jedno, 400-500 pesmica. Dakle, sam. To je tu. Od aforizama unutra je ono što je bilo zbrano, što je izlazilo godinama. Znači, ona u kojoj su ušle zvirke i srce me otkucalo iz Mislavice, iz Mozantrati. Piteški kodeks je potpuno nova zvirka aforizama. Pokušaj ima tri dela. Prvi deo je pokušaj da i da citiram civilizaciju. Znači, citati su, odnosno aforizmi su na temu istorije, na temu književnosti, na temu pa književnih likova i tako dalje. Znači, od aforizma, ja, recimo Kaligule rimske senatore na prezivu učin svoga konja, preko aforizma imam dijetom grosteno do današnjih dana i današnjih idiota. Dakle, to je jedan deo. Drugi deo je gdje sam probao da definišem poetiku. Delimično moju uopšte poetiku i da ispišem niz otrovnih strela i na teme pisaca, slikara, glumaca, na račun pozorišta, znači sve je pomalo i naravno na račun televiziji svakako. Jer nju bar toliko dobro poznajem da mogu o njoj sve i najteže reći. Naravno ima i lepe stvari, ali nisu aforizmi. I najzadreći deo to je o Srbima, Srbi Gospod. To je pokušaj da se definiše ovaj moj narod. Znači sve ovo što sam govorio o istoriji redom, ovo je pokušaj da se opet prođe kroz istoriju, ali u aforizmima je srpsko. Sa nekom sumnjom, sa nekom opaskom, da im malo vratim, jer konačno prošlost treba znati i zato da se zna kakvu budućnost čovjek neće. Da. Tako da kažem, ono i to nije konačan rukopis, ni jedan, ni drugi, ni treći, ali to je znači druga knjiga aforizama koja je premijerno znači izašla ovdje. Onda Misli srpski, to su moji tekstovi, eseji o srpskoj istoriji, srpskoj kulturi, istoriji srpske kulture, znači o onoj istoriji koju volim, koju sam proučavao, koju sam napadao i branio. Na neki način, znači, to je neki odnos završava se sa srpskim književnim slučajima, jer i to je deo isto. Najzad ono što je za čitaoce najpriječije redom, unutra su četiri romana. To je roman Šešir profesora Kosta Vujića, koji je bio italijska drama i koji je u raznim periodima bio veoma čitan, verovatno sa ovim tiražima je već nego oko 100.000 primjeraka. Tu je i roman o mojoj gimnaziji, Varaždinske zvezde. I to je isto bio popularno. To je bilo, to je roman mnogih generacija i da bude još ono, to je roman koji je posljednje velike tiraže u 2-3 izdanja imao u Sloveniji i u znači to je to, onda roman Sinfonija Dinare koji je izašao prošle godine, koji je izašao sad u kompletu, znači u izabranim delima i koji će verovatno već koliko iduće nedelje ili ne znam pojaviti se i u posebnom izdanju ponovo pod prosvete. I to sad nigde ne objavim roman Čarapokrade Petra. Nisam baš sigurna da znam
kako pisac ima inspiraciju da napiše? Na različite načine. Ja neke aforizme, šta ja znam, te civilizacije, njih veličim usku, pošto prolazim kroz vremena, pravim neke 5-9, ja sam vjerovatno jedan od redkih ljudi koji išli to bar 15 veći. Po raznim osnovama i onda uvek kad mi padne neka pakost, pokupim sve te vlasti, ali usput neka pakost, neki će ložiti tu nešto šapće i onda to zapišem. Znači to je jedan taj odnos. Drugi odnos, ovaj je i svakodnevno. Iz novina i svega reda, ja čitam novine, onda usput gdje bih nešto i odgovorio, gdje bi, aj da kažem i to ko sam već govorio, i opstalo. Ja tu napišem na provizijan, pa to zapišem u sveske, sve pišem u sveske, pa na tome sve pišem predivno. Nekako bismo morali ovoj emisiji da završimo ono što je običaj, to je da ja pisima prepuštam da oni svojim mislima završe emisiju, pa izvolite da završite vi ovaj naš današnji razgovor. Ja sedem za sto, a onda uzmem švedsku pa na kolen. Berem živ, po sad. I stoji ovaj distrik, ne razvipa iz Božnje dana, ne priču i već mi milovan. Hvala na priču. Hvala i vam.